jako su bili pokvareni, uništeni su bili. I trebalo je kompletno gornju čeljust i donju čeljust. Maknuti sve zube i sin mi je dogovoril tu u Identaliji za implantante. I jako, psihički mi je bilo onak dosta. Najgore mi je bilo ujutro kad sam se ustala. I kad se pogledaš u ogledalo, nemaš zube. I to mi je bilo grozno. Ujutro kad sam se probudila. Znači to vam je od ranog jutra? Od ranog jutra mi je dan pokvarilo. Kad nije bilo zubi, a one, kad se stavlja proteze, ono je grozno. To i pada i moraš lijepiti. A kad sam jela, moraš dobro paziti da ti to ne padne. I onda kad si negdje u društvu, onda je to stalno u džepu ljepilo i s tim uvijek moraš imati ljepilo. Sin mi je rekao. On to u Zagrebu živi. Informatičar je, pa onda... Okay. Da. To da mi bude fiksno. Da bude fiksno i da ne moram niš vaditi više. Nek da bude fiksno i da... Jako dobro. Tu sam došla s suprugom i jako su ljubazni bili. Odmah na prvom susretu bilo jako ugodno je bilo. Baš je bilo ugodno. Od prvog kontakta nikakve neugodnosti, ništa. A kad mi je stavljali implantante, to je milina od doktora. Doktor Bergovac. Pa mene nije niš boljelo. Kad mi je prvi puta je stavil donju čeljust i ništa ni boljelo, niš oteklo. Drugi dan kad sam došla gornju čeljust i ništa. A vam kao najavljivano da bi vas moglo boliti to? Pa rekel je doktor da možda bi moglo, ali mene nije boljelo. Baš niš. Ali baš nula, no. I tablete su mi tu dali, i led su mi dali. I mene niš ni boljelo. Bila sam presretna. Bila sam jako sretna. A najviše me obradovalo kad su unučice vidle. Kad su rekla, baka, imaš prekrasne zube.